Zdravo svima, moje ime je Bogdan Kosanović, a ovo je još jedna jaka priča. Današnja emisija je u malo drugačijoj formi u odnosu na prethodne dve emisije koje sam snimio, ali suština je zapravo ista, a to je da čujemo jake priče od nekih jakih ljudi. Kada sam smišljao najavu za mog današnjeg gosta, bio sam u problemu zato što kada bih vam rekao da je on trener prodaje, to nekako zvuči dosta jeftino zato što je ta fraza danas prilično otrcana, a i on sam voli da kaže da se on bavi ljudima, a ne prodajom. Tako da vam predlažem da poslušate ovaj intervju i da sami zaključite šta je on i čime se on bavi, a ja sam ubeđen da ćete čuti još jednu jaku priču. Pre nego što pređemo na intervju, zamolit ću vas da podelite ovaj kanal sa drugarima i prijateljima, da se pretplatite na njega i da ako imate nekih primedbi i pohvala, ostavite to dole u komentarima, jer svaka reč od vas mi znači kako bi nastavio da radim kvalitetnije i bolje i kako bih mogao da vam ispričam sve jače i jače priče. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećoj emisiji. Ćao. Zdravo Dragane, drago mi je da ste gost u ovoj mojoj emisiji. Ja sam... Na ti. Drago mi je da si gost u ovoj mojoj emisiji. Zapravo ja sam gost ovdje kod tebe u kancelariji, ti kod mene u emisiji, tako da smo negdje 1-1. Drago mi je da ste prihvatili, da si prihvatio poziv. Ne mogu, moram malo samo da se prešaltam. Drago mi je da si prihvatio poziv da budeš ovdje kod mene u emisiji. Iako sam ti ja to poslao, bukvalno nisam snimio ni najavu. Čini mi se, ti si rekao isprve da, što meni predstavlja da si negdje podržao ono što ja zapravo radim, što mi puno znači. Ja bih citirao tu mog jednog velikog mentora i profesora Križo Katanića, koji je inače mentor iz logoterapije, koji je rekao: umeti, smeti, stati nasuprot većine je zapravo ono što ti radiš. Zašto podržavam ljude kao ti? Zato što umeju i smeju da staju nasuprot većine. To nije lako, jer u vremenu konformizma gde živimo načinom života, gde merimo šta drugi misle o nama, mnogo više nego što mi mislimo o sebi, podržavamo ovakvu vrstu emisija, tako da Srbiji ovako nešto treba, tako da imaš moj glas, samo napred. Hvala puno još jednom na lepim rečima. Da mi odmah pređemo na neki razgovor koji sam ja negdje ismislio kako bih to sve moglo da zvuči na kraju. Prva stvar koju bih hteo da mi ispričate, to jest da mi ispričaš, ja evo šta je ovo. To je zbog pantalona moj, da, mog da, stylinga verovatno. Hteo bih da mi ispričaš. Ajde. Zapravo... tvoj neki razvojni put, odnosno kako si krenuo, kuda si sve prošao i gde si sada. To jest, šta je ono što sad zapravo radiš i šta ti je ono full time job? Ja bih rekao, citirao bih malo tako neke mudre nauke sa dalekog istoka, to je da ne postoji cilj, postoji samo put. I ne postoji savršenstvo, postoji samo stremljenje ka savršenstvu. Ali što god više stremim ka savršenstvu, ono mi se više izmiče. I zapravo to izmicanje i to nadohvat ruke da ga uhvatiš i ono što se više od tebe odmiče, te zapravo tera na kretanje. Jer ja verujem da je kretanje osnovni sastojak života. Mi ljudi se slabo krećemo u životu i zato imamo i bolesti, i zato imamo mentalne bolesti, i zato imamo mentalno smeće, kojima sam dosta pisao u ovoj knjizi. Ali da se vrati na tvoje pitanje. Dakle, moj put je bio vrlo jednostavan. Radio sam za korporacije i to zaista zvuče korporacije, ali sam shvatio da nisam korporativni čovjek. Pritom mislim o korporacijama sve najbolje. Imam dosta klijenata iz velikih korporacija, malih i srednjih, i lepo je biti u korporaciji, ali moj put nije bio u korporaciji. Moj put je bio da stvaram, da kreiram, da pravim. Korporacije, mali broj korporacija znam koje podržavaju kreiranje i stvaranje, uglavnom korporacije podržavaju praćenje određenih šina i staza i nečijih vizija, nečijih misija. Moj problem je bio taj što se nikad nisam identifikovao sa nečim tuđim vizijama. Uvijek sam želeo da imam svoje vizije, ali niko u korporacijama nije umeo da moju viziju pretvori u korporativnu viziju. I od toga verujem da 95% ljudi u korporativnoj Srbiji boluje, jer ih niko ne pita za njihove vizije. I onda se često inkorporiraju
strateške vizije vlasnika, akcionara, upravnih odbora, ali i ljudi kao Carevo Novo Delo govore da, to je super, mi hoćemo, ali u biti njih niko ne pita za svoje vizije. Tako da je mene to istaralo iz korporacija. Krenuo sam vrlo skromno, ja nemam jednu tu sliku koju bih volio da nađem u svom folderu kad sam krenuo svoj biznis. Poslednji moj korporativni život bio je UniCredit Leasing, gde sam radio 2 mjeseca u back office-u leasinga i shvatio sam da sam promašio život. Jednu jutru sam došao na posao, seo za računar, napisao mail, poštovani, hvala svima na saradnji, ja više ovde ne radim, dajem otkaz. I došao sam kući, pitala me supruga šta ima novo na poslu, ja sam rekao na poslu nema ništa novo, ali ima kod mene, ona kaže šta, dao sam otkaz. Pa da li si normalan, kako ćemo sad? Ja sam rekao jednu stvar znam, da više nikad neću raditi za druge, radit ću samo za sebe. I onda sam krenuo vrlo onako skromno, radio sam te treninge, skidao sam sa Googla, copy-paste-ovo, prodavao sam ljudima jeftinu priču misleći da biti trener znači imati 2-3 PowerPoint slajda, napraviti dobar catering, stati pred ljude, pričati im neke pričice, neke viceve, nasmejati ljude i kompenzovati svoje neznanje, ali sam brzo shvatio da biti trener zapravo znači menjati nekom ponašanje. Da bi nekom menio ponašanje, potrebno ti je jako veliko znanje. I potrebno ti je veliko iskustvo i potrebna ti je podrška ljudi koji to jako dobro rade. Ovo je meni dalo zapravo jedan sjajan uvod za ono što sam isto hteo da vas pitam, to je da te pitam ja. Sve u redu, opusti više. Ne, okay, sve u redu, nego ja ne mogu da se prešaltam tako brzo. Pomenuo si kada si došao kući da ti je žena rekla šta ćemo sad, kako ćemo sad i tako dalje. Kako se ona posle toga ponela prema tvojoj odluci i koliko ti je značila, to jest pretpostavljam da te je podržala, koliko ti je značila ta njena podrška i koliko generalno znači podrška porodice kada se čovjek usudi da krene u tako nešto, ajde da kažem, ti si plovi u nekim sigurnim vodama, sigurna plata i tako dalje i tako dalje, i onda si u nekom trenutku samo rekao ne, neću više ovako, idem sad da radim nešto što ja volim da radim i ono što ja hoću da radim. I to je prilično nesigurno. Mislim, niko ne može da garantuje uspeh, niko ne može da garantuje količinu para na kraju mjeseca na računu, što generalno izaziva nesigurnost i kod muškaraca i kod žena, i što je generalno možda predstavlja problem negde. Misliš, kakav je moj bio odgovor na to? Kakav je bio moj stav? Odnosno, šta je ona to uradila u tom trenutku? Mislim, generalno, da li ste imali podršku porodice? Vidi, mi kao dinamička bića, ja bih, kad kažem dinamička bića, onda mislim na, pričamo o nivou zakona, kao što postoji aerodinamika, termodinamika koja priča o kretanju fluida, ili ja, postoji aerodinamika koja kaže avion pravi uzgon tako što savladava otpor, jel? Tako postoji ljudska dinamika. I ako sad uzmem zakone ljudske dinamike ili antropološke zakone ljudi, onda ću reći ovako, da mi kao sisari primarni, kao dinamička bića, imamo potrebu za odobravanjem. Mi kao ljudi imamo potrebu da nam neko odobri naše akcije. To je na nivou malog deteta. Jer dete na nivou do 5. godine ne može da opstane bez roditelja. I ono traži podršku roditelja. Mi također kad odemo u neki svesni, realni život, mi dalje tražimo podršku. Šta je zapravo podrška? Podrška je odobravanje na mom nekom mentalnom, psihološkom nivou, mom detetu da se usudi da skoči u prljavu baru, da isprlja čiste cipele ili pantalone, jer će mu roditelj reći ne, sad sam ti obukla nove pantalone. Mi u život idemo na isti način. Dakle, ne možeš biti ono što već nisi. Ponovit ću još jednom. Da. Ne možeš biti ono što već nisi. Dakle, ako recimo uzem jednu Aristotelovu divnu misao koja kaže sve što čovjek duboko pomisli, on je kadar da ostvari. Dakle, onog trenutka, to pričam svojim studentima u Presence klubu, inače, sa kojima radim, sa bilo kim, onog trenutka kad si se izgubio u fotelji i misao ti otiša negde izvan tog vremena, to je trenutak kad treba da zapišeš na papir i da zahvališ Bogu što si dobio Božju česticu koja ti kaže to si ti. Jer ako sam mnogo puta zamišljao sebe, kako držim treninge, kako radim, kako putujem svetom, kako držim predavanja po Floridi, po Nemačkoj, po Americi, po Španiji, to je moje biće već uradilo. Znači, ja sam već tad znao da ću biti ovo što jesam danas. Ali, moram da krenem. Ljudima je jako teško. Najteža stvar u životu jeste da mum zamisli šta hoće. Najlakše je uraditi nešto.
Uraditi nešto je tehnikalija. Uraditi nešto znači samo posložiti stvari na pravi način. Otići u banku, uzeti kredit, pozajmiti novac od prijatelja. To je najmanji problem. Najveći je problem da um zamisli šta hoće. Jer um kad to zamisli, to je završena kreacija. Onda sam mi se desilo ovo. Ko je čitao alhemičara zna da te život iskušava. I što više hoću, sve te više sile entropije vuku nazad. Jednog trenutka kada sam otišao na manastir Ostrog, to neću nikad zaboraviti, i tad sam krenuo u svoj privatan biznis i napravio sam neka tri onako tanka ugovora, ali da mogu da hranim porodicu, sjećam se reči mog prvog učitelja Kevina O'Connora koji kaže remember two things, Dragan. Dragane, zapamti dve stvari. You will eat only what you hunt. Ječe samo što uloviš. A druga njegova lekcija je bila ti nisi u poslu treninga ljudi, ti si u poslu prodaje. I što pre shvatiš, bit ćeš blagosloven. I kad se vratio sa manastira Ostrog sa hodočašća i dolazim kući da krenem da radim te ugovore, da realizujem i po defaultu, što bi rekli moderni menadžeri pa automatizmu, jedan, drugi, treći mi otkazuju angažman. Ja shvatam da imam čerku koja ima 4-5 godina, nemam kući dinara. I to je break point, break even koji te iskušava na najveće moguće iskušenje u životu. Kada pitam ljude s kojima radim, kako ćeš znati da ti u životu nečeg zaista stalo? I to su razni odgovori. Jedan je odgovor. Samo kad te patnja natera da odustaneš. To je break even i break point, odnosno tačka preloma koja govori da li idem napred i dajem svoj život bez obzira na patnju i iskušenje ili se vraćam nazad. I supruga mi je rekla ovo. Možeš da zatvoriš firmu, možeš da se vratiš u korporacije, možeš da radiš u nekom dobrom, nekoj kompaniji, imaš dobar fakultet, imaš iskustvo iz Porschea, Volvo, Raiffeisen banki itd. Ali znam, ako sad staneš, čitavog života ćeš patiti i bit ćeš nezadovoljan, a ja ne mogu da živim sa čovjekom koji je nezadovoljan. Ti sad radiš treninge prodaje. Malo mi je to jeftino. Jeste, slažem se da je jeftino. Malo mi je to jeftino. Ali ja te ne bih zvao u moju emisiju da ne smatram da to što ti radiš je nekako zapravo malo drugačije. Odnosno, cela tvoja filozofija prodaje i načina na koji ti to predstavljaš je potpuno drugačije od svega ostalog što smo do sad mogli da vidimo gde god da se okrenemo, gde god da odemo u prodavnicu. Nema prodaje. Ja sećam mojih prvih učitelja koga sam opisao u knjizi Davida, koji je bio jedan ingenio za njevre. On je rekao, zaboravi prodaju. Ne postoji prodaja. Nauči se o ljudskom ponašanju. Nauči kako ljudi razmišljaju, kako donose odluke, kako se emotivno osjećaju u tvom prisustvu. Ljudi će ti sami reći kako žele da kupe od tebe. Ti znaš dobro da reč prodaja potiče od starogrčke reči trgos, što je jedno značenje i prevara. Da. I to je dubok arhetip u nama, to je kolektivno nesvjesno. Nema prodaje. Postoji samo jedno. Postoji samo celina celine. Mi ljudi nismo deo kosmosa, mi smo ljudi kosmos. Sve što postoji u kosmosu od elemenata postoji u nama. I zato sam veliki protivnik sales treninga, treninga prodaje. Mi volimo više da kažemo u Sandleru, mi se bavimo ljudskim ponašanjem da. I bavimo se ljudima. Dakle. Ok, izvini za ne, malo ispravku. Ne, sve je to da. U redu, to je ono što sam i hteo da čujem. Druga stvar, zato sam ti pozvao, zato što to što ti, da kažem, predaješ i učiš druge ljude, može da se primjeni u bilo kojoj sferi života. Znači, nije to samo prodaja, to može se primjeni ne znam, čime god čovjek na ovom svijetu da se bavi. Odnose, da. Da, zato mi je sjajno i zato sam ti pozvao, zato što ono, moja nekako ciljna grupa su svi ljudi koji hoće da naprave nešto, koji hoće da napreduju, koji hoće da čuju nešto dobro, nešto drugačije. Sad, prodaja kao prodaja, po znacima navoda, ono na što mi znamo da je prodaja, je nekako usko stručno. I kad ja kažem, imaću gosta koji je trener prodaje, oni kao, pa šta će ti on? Ja kažem, pa da, ali čućete u emisiji da to zapravo nije samo prodaja, to je nešto malo više. Pa vidi, Bogdane, Novak Đoković, postavljeno pitanje njemu Novače, koja je veština kojom ti hraniš porodicu? On kaže tenis. Koliko dnevno vežbaš veštinu kojom hraniš porodicu? Znači, 8 sati full, plus turniri. Da. Ja pitam svoje studente, da li korporat ili da li presence klubu, koja je veština kojom hranite porodicu? Prodaja. Koliko dnevno vežbate veštinu kojom hranite porodicu? I u tim odgovorima dobit ćeš dve vrste ljudi. Oni koji imaju otvoren um i koji imaju zatvoren um. Zatvoren um kaže, svaki dan vežbam. Ja kažem, please, reci mi kako. On kaže, pa na sastancima. Ja mu kažem, na sastancima se ne vežba. Nivo kvaliteta prodajnog sastanka jednak je nivou kvaliteta pripreme i vežbe do samog sastanka. Tačka.
no ergiju, ne, znači nema rasprave o tome. Jer onda bi u protivnim Novak vežbao samo na turnirima, je li tako? Da. I tu se završava svaka priča. Mi smo, studiraš medicinu 7 godina, IT studiraš, ne znam, 5 godina, ETF studiraš 6 godina. Da li si ikada učio ljudsko ponašanje? Da li, da li je tebe, iko ikada učio kako da razgovaramo s ljudima, što je paradoks? Pa ja sam, evo, da kažem, završio fakultet organizacionih nauka i negde moj put je malo drugačiji bio, sad se bavim potpuno drugim stvarima, bavim se fotografijom i tako dalje, ovo mi je hobi, kao što i ljudi koji su malo ispratili ovaj moj podcast znaju. I nigde na fakultetu to ne uče. Znači, ja sam sad diplomirani inženjer fakulteta organizacionih nauka, odnosno organizacionih, mislim kako god se to već sad zove, više ne znam ni ja. I kad završiš fakultet, ti zapravo imaš to neko znanje osnovno iz svih tih nekih, da li to bila organizacija, da li to bio marketing, da li to bile financije i šta već se sve uči tamo. Ali niko te nije naučio kako ti da budeš zapravo menadžer. A ako biti si menadžer je malo kompleksnije. Bogdane, ako se slažeš, vidi, primarno školstvo, znači tradicionalno školstvo, čemu nas uči? Ako uzmemo trougao, donji krak trougla zove se znanje koje kaže šta. Na faksu učimo šta. Na MBA školama učimo šta. Drugi krak trougla zove se zašto znanje. Zašto nešto učim? Zašto makroekonomske pojave, mikroekonomske pojave, M novca, M masa novca, M1, M2, M3, M5. Na vrhu trougla postoji znanje koje se zove kako. To nas niko nikada nije učio, čak ni roditelji. A to znanje kako je zapravo znanje koje mi opredeljuje kako ću, koliko ću kvalitetno i brzo uspjeti u životu. Jer pogledaj realno, mi smo čitavog života okruženi čime? Kime? Ljudima. Najlakši način da ostvariš svoje lične i poslovne ciljeve preko drugih ljudi. Ali me niko nikad nije učio kako da ostvarujem te cilje preko drugih ljudi, da mi pomažu u tome. Jedan od najlakših načina da ako znam da razgovaram sa njima dobro, oni će mi pomoći sami kako da dođem do ciljeva. Ima smisla. A ko je vas to naučio? Aleksandar Makedonski imao je svog učitelja, to je bio Aristotel. Ja verujem duboko da svako ko stremi najvišim mogućim platformama uspeha u životu, da li su duhovni, materijalni, spiritualni, nebitno je, verujem da ne može sam. Zato što oko sebe ne vidi i zato što ljudi su subjektivno emotivna bića i samim tim nisam objektivan. I samim tim, kao što ne postoji realnost, postoji samo subjektivni osjećaj realnosti koje boje moje emocije. To znači da ja prema sebi nisam objektivan. Zašto mi treba učitelj? Ja imam učitelja svog i dalje ih imam. Ja kad idem u Ameriku, idem 3 puta godišnje u Ameriku na razne treninge, ja odem tamo i pravim se priglup, što bi rekao Sun Tzu. Onaj ko je pametan pravi se glup, onaj ko jak pretvara se da je slab. Jer samo ponizan čovek i zahvalan čovek koji na kolenima može da uči, čovek u gardu ne može da uči. I ovo je poruka čitavoj Srbiji. Dakle, zašto je potreban učitelj? Potreban je da mi pomogne da shvatim da moje ponašanje koje nije dobro, da ga shvatim i da ga sasečem i da mi pomogne da napravim ponašanje koje je dosta produktivnije od prethodnog i da mi to novo ponašanje gradi novo iskustvo. Da ću dostići, u jednom trenutku ću dostići jednu platformu pa će reći novo iskustvo traje mi novo znanje. Novo znanje kreira novo iskustvo i tako rastem u životu. Dakle, učitelj je neophodan. Da, zato sam i postavio to pitanje ko je zapravo tvoj učitelj, a ti si malo pre i pomenuo više njih, tako da... David Sendar, Kevin O'Connor, Holly Rhodes, Bill Bartlett, Ron Taylor, Dave Metzen, to su moji učitelji. Da, sjajno. Sjajno. Ne, pa prosto ono, kad si već rekao da nema ko da nas uči, ko je tebe naučio, to je meni bilo nekako logičan sled da te pitam. Hteo bih sad, pre nego što pređem na sledeće pitanje, da ispričam ukratko kako sam zapravo došao u kontakt sa tobom. Pa gledaj, ja se nadam da će biti, zato što malo je priča onako potpuno neposredna je bila i taj naš prvi razgovor i sve ostalo. Meni je negde komšija koji je slušao tvoj neki trening, između 1000 treninga koje je pre toga slušao, rekao jedino što je imalo smisla to je trening Dragana Vojvodića. I ja sam onda uzeo malo Google, video šta kako i video sam da ste napisali knjigu, to je da si napisao knjigu. Vidi, moram samo da reagujem. Ja verujem da postoji ljudi u Srbiji koji rade posao koji
ja u posao koji ja radim i verujem da rade to jako dobro. Tako da hvala tom tvom prijatelju koji me tako predstavio, ali verujem da postoji još ljudi koji to rade jako dobro. Eto, prosto... Možda on nije da, bio u susretu dobro. Sa njima da. I možda, ste mu se, možda si mu se ti najviše svidio, pa je zato je napravio ovaj, taj izuzetak. Ali super. Svakako mi je on pomenuo tvoje ime i onda sam ja posle, kažem, googlao, našao tvoje ime, pogledao, vidio sam da si napisao i knjigu koja je evo sad ovdje kod mene i preporučujem svima da uzmu ovu knjigu zato što se brzo lako čita, a ima mnogo što šta pametnog da se pročita. Znaš ti, Bogdane, koju sam ja imao klevanje da napišem knjigu? Znam, si svestan toga uopšte. Pa, uradili ste dobru stvar u svakom slučaju, jer sam je, ja kažem, pročito bukvalno u dahu i onako ostavila prilično dobar utisak na mene. Ja sam tada bio kontaktirao da kupim knjigu pošto nisam mogao da je nađem u knjižarama i vi ste mi odmah pozvali da dođem kod vas ovdje u kancelariju. Ja sam došao, mi smo tu imali neki kratak razgovor gde ste vi meni onako otvorili oči za neke stvari i tako dalje i tako dalje. I napisali ste mi jednu sjajnu posvetu koju ću sada pročitam ovdje gde ste mi rekli: Bogdane, svet ne pripada onome ko je pametan, već onome komu se nametne. Da. I ta rečenica je onako prilično upečatljiva, sama po sebi. Tako da... Tražiš moju repliku na nju? Pa ne, ne tražim, samo sam htio ovo da podelim s vama. Ono što hoću sada da čujem od vas je ta vaša filozofija prodaje, odnosno ljudske dinamike... David Sandler je pre 50 godina kreirao filozofiju prodaje. Ja sam je svojim znanjem i trudom nadogradio. Ali u biti to je David Sandler i hvala mu na svemu. Generalno ta vaša filozofija prodaje, odnosno Davidova filozofija prodaje, govori da čovjek treba da bude proizvod proizvoda i odnosno da čovjek treba da radi na sebi, da on postane sam proizvod, da će drugi ljudi hteti da posluju sa njim bez obzira čime god onda se bavi. I zbog toga je sve ovo dosta zanimljivo i mislim da ljudi mogu tu filozofiju da primene na... različite sfere u životu. Radio sam za dosta korporacija, imao sam tonu treninga prodaje. Svi su mi učili manje više istom. Sell, hard push, ubeđuj, navodi na da, traži da, i onda će se čovjek sam odlučiti, ako čuje 5 da, onda će sam reći automatski 600 da kupujem. Manipulacija u Websteru znači upravljati procesima. Ali manipulacija je jedna vrlo jako loše prihvaćena reč generalno u našem civilizacijskom trenutku. Dakle, sve ono što sam ja prolazio kroz te treninge prodaje negdje je vređalo moje dostojanstvo i ono što mislio, što sam tad mislio o ljudima. Sjećam se, ja sam to čak upisao u knjizi, kad smo imali treninge prodaje i dolazio jedan jako iskusan, već da kažem, zvezda prodaje jel, u toj automobilskoj industriji i ja sam ga pitao: sve to lepo, Karl, što si ti nama rekao, ali kaži mi kako da ja izbjegnem najveći mogući problem, da uradim sve, uradim test vožnju, dam informacije, napravim leasing ponudu, napravim bankarsku ponudu, potrošim vreme i on mi na kraju kaže: čućemo se. Kaže mi: Karl, šta ja da uradim drugačije da mi on to više nikad ne kaže, jer me to neviđeno ubija u pojam, to mi ubija moje performanse. A meni Karl kaže ovako: samo ti njemu, Dragane, pokaži karakteristike i prednosti automobila, pokaži mu research and development, snagu brenda i on će ti reći: kupujem. Ja rekao sebi: ali to znam i bez tebe, a ti si trener prodaje, ti si moj mentor, ali ako uđem u etimologiju značenja pojmova i reči, biti nekom autoritet ili mentor znači postati bolji pored nekog. Znači, ako ti mene pitaš jesam ja postao bolji pored njega, ja ću reći nisam. Ok, dakle, duboko verujem da jedino ono što treba da znam jeste da se bavim ljudima, a ne mojim proizvodom. Ljude ne zanima moj proizvod. Ako je nekom najviše stalo do proizvoda moje kompanije, to sam ja, ne mojim klijentima. Ja često pitam ljude kad radim treninge, pogotovo bankare, pogotovo osiguranje, gde je jako teško zakazati sastanak. Pitam ih: koje su prve tri rečenice koje kažeš na telefonu? On kaže: oštro se predstavim, pokažem entuzijazam u glasu, kažem ime i prezime i odlučno kažem iz koje firme zovem i svrhu poziva. Ja kažem: prve tri rečenice koje si rekao, to su triggeri, okidači, da ljudi na psihološkom nivou dižu zid protiv tebe. Zašto? Ne poznajete, prvi put ga zoveš,
primitivni centar ljudskom mozgu koji je zadužen za preživljavanje kaže ide opasnost, diži zid. Zašto to radiš? Zato što ljudi misle da kad neko kaže zove mi ste i te banke ili ste i te kuće da će onaj preko puta da se preturi preko stolice, naravno da neće. Ok. Da, to je nekako ušlo, pa ne, to je generalno duboko u nama. Da. To je u nama od praistorijskog vremena gde mi pravimo gard kada vidimo da hoće neko da nas napadne. Tako da je to zapravo nama u genima, odnosno u DNK i mi protiv toga teško da možemo da se tek tako izborimo. Dakle, kad ću biti jako dobar u prodaji, kad ću početi da budem zaista dobar profesionalac prodaje, kad zaboravim na sebe u razgovoru i budem okrenut ka tebi, zaboraviti sebe je jako teško. Dokle god mislim o sebi i nisam zaboravio sebe u razgovoru, okrenut sam sebi, a ne tebi. Soko kada lovi, ako ste imali ikada privilegiju da gledate sokola uživo kako lovi, to je privilegija koju ljudi trebaju da vide, jedna od prvih lekcija u profesionalnoj prodaji. David Sener je to zvao Hawking. On je rekao ovako, kad ješ na prodajni razgovor, izvuci samo jednu antenu. Prijemnu. Da. A ne predajnu. Jer mi smo ljudi naučeni da brbljamo, da pričamo u prodaji, da smo opterećeni svojim egom i kompanijom i brendom, gde nas korporativni direktori i menadžeri truju brendom i veličinom kompanije, ali to nikog nije briga. To ni moje kupce nije briga. Znači, soko kada lovi, on stoji u mestu i na struji, na vazdušnoj struji drži krilima svoju poziciju. U trenutku samo skupi krila, obruši se i posle par sekundi vadi miša iz trave. To je Hawking. Mi u Sender učimo filozofiji razmišljanja, to je ideš na sastanak, izvuci samo prijemnu antenu, ne predajnu antenu. Okay. Da, to je super rečeno. U tvojoj knjizi sam pročitao negde da je zapravo manipulacija sama po sebi nije negativna. Možeš nešto više o tome da mi kažeš? Manipulacija, ja kada bi sada pitao publiku, kažete mi prve te asocijacije manipulaciju, oni bi rekli negativno, loše, manipulacija zarad sopstvenih ciljeva. U biti to nije. Ako pogledamo, ako uđete u Websterov rečnik, to manipulate znači upravljati. Ako pogledate recimo neke mašine, ranije proizvodnje, imate pločicu how to manipulate, kako upravljati. Dakle, pogledajte profesije gdje je manipulacija sasvim dozvoljena. Znači to je advokatura. Ja moram da manipulišem svojim klijentom da bi saznao istinu. A to je da vidim da li on zaista to što mi se predstavlja da jeste ili nije, kako bih vodio objektivno proces da ga branim. Manipulišemo našom decom. Ja kad pitam svoju čerku zato što je bila u školi, ona ćuti, neće da kaže ništa. Ja moram da manipulišem da bih izvukao informacije. Lekari manipulišu pacijentima da bi saznali istinu. Ako lekar postavi pitanje koliko dugo osjećate već te gobe? Pa lekar je naučen da prvi odgovor koji dobije od pacijenta nikad nije iskren. To se uči jedna od prvih lekcija na psihoterapiji koju smo mi prošli. Dakle, ako on kaže 6 mjeseci, lekar zna da laže pacijent. Znači, moram da manipulišem da bi došao do istine. I profesija koja je manipulacija apsolutno manipulativno, moralno, etički dozvoljena, to je prodaja. Jer ako mi neko kaže Dragane, mi već radimo sa nekim, to ne znači da je iskren. To samo znači da ima gard prema meni jer me prvi put čuje. I ako ja kažem, potpuno vas razumem i verujem da ste zadovoljni. I on će reći, pa dobro, jesmo, ali uvijek može bolje. Ako ja kažem, potpuno vas razumem, koliko dugo radite već sa tim dobavljačima? On kaže, ono za 6 godina. Posle 6 godina rada mi kažete da možete bolje sa njim. Pomozite mi, u kojoj biste sferi mogli eventualno da budete bolje u nečemu? E vidite, moram se da manipulišem da bi došao do istine. Tako da je manipulacija pozitivna, ali moramo da naučimo da manipulišemo u moralnom etičkim kodeksima, a to je da pomognemo sagovorniku da shvati da li mu trebam ja ili ne. To je jedan potpuno drugačiji nivo razmišljanja u prodaji. Da, to je ono što sve može da se upotrebi na ovaj ili onaj način kao i manipulacija. E sad, nažalost, mi smo okruženi ljudima koji manipulišu nama na negativan način. A zapravo manipulacija sama po sebi možda bude i pozitivna kao što si sad dao primjer i to mi je onako sjajno bilo kada sam pročitao, jer prva stvar kao što si je rekao kad kaže neko manipulacija, ja sam šta manipulacija, znači neko hoće da me prevari, da me pokrade, da me šta god. Mogu ti dam jedan primjer, izvini. Može, naravno. Te. Prije nekoliko godina bio sam na Brankovom mostu, bilo je leto, zvoni mi mobilni telefon, javljam se čim vidim nepoznat broj, primitivni reptilski mozak kaže gard.
Da, dobro. Javlja se žena, ljubazan, fin, kulturan, entuzijastičan glas. Verovatno su je tako učili njenim korporativnim trenizima prodaje. Učili su je pogrešno. Znaš, on je crteni, ako sećaš, ja sam generacija 70. godište, pa sam odrastao Tom i Jerry, Duško Duguško. Pa dobro, ja sam 85. da, ali... Pa kad onaj treba svi smo odrasli na tome. Pa kad onaj treba da nađe kantu vode, pa traži kako bi ugasio svog drugara koji gori, pa nalazi kantu, ali piše... benzin. On kaže B-E-N-Z-I-N. Čudno piše voda. Pa ga je polio, pa ga je zapalio. E tako nas uče na korporativnim trenizima. Da radimo stvari koje rade protiv nas. Ali to ne smo da kažemo drugom. I sad se ta žena javlja i kaže, dobar dan, ja bih gospodina Vojvodića molila. Ja kažem, ja sam, izvolite. Poštovanje Milena ekra telefona osiguravajuća kuća X. Poštovanje Dragane, kako ste? Vidi, to su prvi triggeri koji meni dižu gore gard. Ja Mileni kažem, Milena, hvala na pitanju, zaista nisam dobro. Mileni je potpuno pao koncept prodaje. Milena je bila potpuno zbunjena, Milena ćuti. Ja kažem, Milena, jesi još tu, izvini. Da, jesam, Dragan. Ja kažem, nisam dobro, Milena, ako me pitaš iskreno. Ako iskreno pitanje. Naravno, Dragan, iskreno pitanje. I onda me pita, pa dobro, Dragane, šta je, o čemu se radi? Milanu uopšte ne zanima Dragan Vojvodić kao human, kao ljudsko biće. Milanu zanima samo da zove Dragana, da zakaže sastanak i da preko Dragana uradi svoj plan prodaje. Ali Dragan je ljudsko biće koje ima svoje zakone ponašanja. Bavite se ljudima ne prodajom i dobit ćete ono što hoćete, ali je to mnogo teže. Jer nam za to treba jedno jako kvalitetno znanje. Da, to je svakako onako dobro rečeno i... Mislim, dajem ti primjere realne. Pa da, to je to, zbog toga to ima nekako i veću težinu u odnosu na sve to. Ti osim me pitaš nešto vezano, postoji proizvod proizvoda. Ako se... Da, to sam pitao... Mogu da ti dam jednu ilustraciju? Može. Postati proizvod proizvoda znači živeti 5 godina proizvod i disati proizvod i postaćeš proizvod. Dokle god, kako bi to izgledalo? Evo, pošto je ovo video, je li tako, i audio? Da, jest. Ok, ja ću probati ovako. Ovo sam ja koji prodajem proizvod. Postoje ljudi koji čitavog života prodaju proizvod. I oni se trude da guraju proizvod. Ljude ne zanima proizvod. Ljudi neće postati tvoji klijenti dok primarno ne dobiju od tebe znake da mogu da ti veruju. Tačka. Jer mi smo u poslu sa ljudima, ne u poslu prodaje. Tako je. Dokle god imam ovaj model, ja prodajem da bih živeo. I to je preživljavanje. To je svaki mjesec borba sa planovima prodaje i sa svojim menadžerima. To je haos u glavi. Ne bio nikad u koži one Milene koju sam rekao malo pre, koja me zvala na Brankovom mostu i sa njenim planom prodaje i sa njenim jutarnjim buđenjem iz kreveta koja kaže vjerojatno ja ne opet. Da. Moram da zovem. U jednom trenutku neko nam pomogne vjerojatno. Nazovite ga učitelj, mentor, koja god sila sa strane. Nije bitno. U jednom trenutku neko shvati i kaže aha. Znači ja moram postati proizvod proizvoda. U jednom trenutku onda ja gravitiram prema proizvodu. U jednom trenutku kao presek skupova se dešava. Da bi u jednom trenutku života ja sam proizvod. U tom trenutku postajem svestan da ne mogu izgubiti ono što nisam imao. I u tom trenutku postajem svestan da me apsolutno nije briga da li ću napraviti prodaju. To su oslobađajuće sile u nama. I u tom trenutku ja shvatam sljedeće. Da ono što kupci vide na meni poželeće da vide kod sebe. A to je trenutak kada, daću ti primjer jedan, neću reći koja je kompanija, ali ću reći da su jedna od velike četvorke Big Four u oblasti revizije. Neću reći koja je to. KPMG, Pricewaterhouse, Deloitte i Ernst Young. Pre nekoliko godina zovem telefonom sekretaricu. Javlja sekretarica koja je naučena da briefuje telefonske pozive jel, sa strane i ona kaže dobar dan, kancelarija gospodina jel, Zorana, izvolite. Ja kažem, aha, Marko sigurno nije u kancelariji, jel tako? Mislite na predsjednik kompanije? Ja kažem, izašao je vjerovatno. Nije, ostavite poruku. Jedno od prvih pravila u Senderu kaže nikada ne ostavi poruku jer ti se niko nikad neće javiti. Ali ima izuzetak od toga. Ja kažem je ovako, prosite, vaše cijenjeno ime je koje?
Ona kaže, Jasna je kraj telefona. Ja kažem, Jasna, vrlo ste ljubazni, hvala vam što mi pomažete. Jel mogu da vam kažem nešto? Ja sam često u Americi, tamo kada ostavim poruku, neko mi se javi. A sam u Srbiji primetio, kada ostavim poruku, niko se nikad ne javi. E sad, vi mi tražite da ostavim telefonsku poruku. Ako to uradim, ako mi se niko ne javi, ja ću osjećati zbog toga prilično loše. Ako se budem osjećao loše, znate koga ću smatrati odgovornim za to? A ona kaže, mislite mene. Ja kažem, šta vi mislite? A ona kaže, ne brnite ništa, neko će vam se sigurno javiti. Ja kažem, ok, imamo dogovor, ja vam ostavljam telefon i u vašim sam rukama. Sutradan mi zvoni telefon. Ona kaže, Jasna je kraj telefona, kompanija ta i ta, gospodin Marko vas čeka u ponedjeljak u njegovom ofisu. Marko je predsjednik kompanije, prvi čovjek kompanije. Ulazim kod njega, Marko je jak di, odnosno jak de dominantan u nekom profilu ličnosti i tako dalje. Sedam za sto, Marko mi kaže ovako, vidi, raspitao sam se o tebi, znam šta radiš, dopada mi se jako što učiš ljudi da ne budu besplatni savjetnici, da ne gube vreme u razgovorima. Ja rekao, dobro, da li možeš da naučiš moje revizore da ne budu besplatni savjetnici? Odu na sastanak, urade sve, daju ono govor od $1,000,000, na kraju se vrate u ofis, prave ponude od 5 dana i taj se više niko nikod ne javi ili ga ocenjuje konkurentskim ponudama. Ili možda ih naučiš tome? Da nisam proizvod proizvoda, rekao bih da mogu. On bi tad rekao, aha, na koji način to radiš? Ja bih rekao, radim tako i tako. On bi na kraju razgovora rekao, dobro, pošalji ponudu. E, to mi ne treba. To rade amateri, to rade ljudi koji još uvijek nisu postali proizvod proizvoda. Dakle, moj razgovor je bio ovakav. On me pitao, da li možeš da ih naučiš da ne budu besplatni savjetnici? Moj odgovor je bio, nisam siguran. Što bi rekao Sun Tzu, ako te protivnik napada, povuci se u stranu. On je automatski pitao, a zašto misliš da nisi siguran? Zašto misliš da ne možeš? Ja mu postavim kontrapitanje i kažem ovo. Mogu jednu malu pomoć, molim vas. Vaši ljudi u reviziji, koliko u proseku imaju iskustva u prodaji, odnosno u radu sa klijentima, u tome čime se bavi? On kaže između 5 i 10 godina. Ja kažem, znači između 5 i 10 godina su oni u Excel tabelama, finansijskim izveštajima i tako dalje. On kaže da. Šta mislite koliko je meni jednostavno kao sales treneru da sa jednog mindseta koji je u tabelama i bilansima da ih prebacim na mindset ljudi u prodaji? I čovjek je pogledao gore, spustio glavu i rekao je ovo. Nisam o tome nikad razmišljao, ali ima smisla. Ja sam ugovor dobio sa njima. Demonstriram postati proizvod proizvoda. Je da sam rekao Sandler, 50 godina, brutalno iskustvo, najveći provajderi za revizor, ljude to ne zanima uopšte. Ok, evo dao sam primjer, znači postoji proizvod proizvoda. Odličan primjer. Hoću da mi ispričaš anegdotu iz knjige gde si bio da zakažeš neki razgovor prodajni van Beograda. Ne znam da se sećaš šta si napisao u knjizi. Gde si čekao nešto ispred. Da. To je sjajno, mislim, ja sam bio oduševljen kad sam to pročitao. Da. Da. Nešto si rekao sada, verovatno nesvesno. Ti si bio oduševljen. Ako ja pričam stvari gde sam ja oduševljen pred kamerama koje će sutra puštati svojim klijentima, mogu da ih stavim u poziciju da se osjećaju loše pored mene. A ja to ne bih želeo. E sad, ja moram svojim tonalitetom i govorom i kako ti govorim da budem za njih proizvod. Dobro. Ja moram biti proizvod proizvoda. Dobro. Ti okay. Već jesi. Ok, super, hvala ti na tome. Ali ovo što si rekao, sjajne primjeri, hvala ti što si to izvukao iz knjige, probat ću da budem vrlo koncizan. Dakle, lekcija je fenomenalna. Biti proizvod proizvoda. To je bilo pre jedno sigurno 4, 5 ili 6 godina, padala je kiša, bio sam u kolima, primam poziv direktora ljudskih resursa. U principu s njima nikad ne razgovaram. Znači, sa ljudskim resursima u principu ne razgovaram zato što je to jedan deo kompanije koji je intelektualno racionalan i nikad ne može razumjeti ljude u prodaji. I oni su najčešće neprofitni centar. I ne znam ko je njima dao da se bave trenizima. Ali mogu da izdvojim ljudske resurse koje znam u Srbiji, koji rade posao svoj jako dobro i mnogo sam srećan zbog toga. Ok, dakle, žena me zamolila, rekla je, znamo čime se bavite, dođite kod nas u firmu da nam predstavite vaš program President's Club i Sender. Inače, firma je 300 km od Beograda udaljena.
Ja sam rekao, ok, bit će mi drago, hvala puno na pozivu, verovatno bi svako želeo da bude na mom mestu, inače kompanija je među 10 najvećih kompanija u Srbiji. I ja sam joj rekao ovako, ja ću taj dan doći kod vas, daću vam pažnju, daću vam prezentaciju, daću vam svoje znanje, ceo dan ću posjetiti samo vašoj firmi. I mogu da vas pitam, na koji način biste vi meni ukazali pažnju i poštovanje za to što ću izvojiti vreme za vas? Ona kaže, pomozite mi da vas razumem. Ja kažem, jedini način, najbolji da mi se ljudi zahvale za to što ću prevaliti toliki put, jeste da mi na kraju razgovora kažu na čemu smo. Da li idemo dalje ili ne? Je li vam to okej? Okay? Ona kaže, ne možemo tako brzo da vam damo odgovor. Ja kažem, ne tražim odgovor da idem u posao, nego da mi kažete, ima smisla, idemo sljedeći korak ili nema smisla. Ne tražim puno. I ona kaže, dobro, imat ćete naš odgovor. Jedna od prvih lekcija koje sam naučio od mojih učitelja jeste ova. All prospects lie all the time. Svi potencijalni kupci lažu sve vreme. I to je ljudska priroda. I ja sam se dogovorio sa njom, seo sam u kola, otišao tamo. Kad sam došao na sastanak, čekala su me dva izvršna direktora za Adriatic regiju i za Srbiju. Ja sam im samo rekao da, da vam ponovim što smo dogovorili na razgovoru, Milena i ja. I, i oni su rekli, ne možemo tako brzo da damo odgovor. Ja sam rekao, ovako ćemo da napravimo. Ja ću završiti prezentaciju i kad završim prezentaciju oko jedan sat, otići ću u vaš kompanijski restoran i sedeću do 5 sati tamo. Imate do 5 sati vremena da mi date odgovor, ali ne sem da se vratim u Beograd bez odgovora. Zašto to? Zato što ne sem da pogledam svojim studentima u oči. Da sam od vas prihvatio, čućemo se, razmislit ćemo, a da njih sutra učim da to više nikad ne prihvate u razgovoru. Dakle, u Beograd mogu da idem sa odlukom. Da li je negativna, pozitivna, potpuno je nebitno. Ali please, razumite me. Oni su se pogledali međusobno i rekli su dobro, u redu. Završio sam prezentaciju i pitao sam, imate neka pitanja? Oni su rekli, ne, sve je super. Ja kažem, samo mi pokažite gde je vaša menza. Krenuo sam tamo i Dejan Zirović, on će se prepoznati ako gleda ovo. Dejan je rekao, ne, nema potrebe, imate od nas odgovor odmah. Ja sam rekao, ne morate žuriti. Oni su rekli, ne, imate odgovor od nas. Ja sam rekao, koji? Imate ugovor sa nama. Ja kažem, jeste sigurni? A oni kažu, da, sigurni smo. A evo, ako vas zanima, reći vam zašto. Ja rekao, hajde. Zato što način na koji ste razgovarali s nama je način kako bismo želeli da vi učite naše ljudi u prodaji da razgovaraju sa našim kupcima. E, to je proizvod proizvoda. Ako vide na vama, požereće kod sebe. To je to. Dragane, mi smo pričali ono nekako kratko taj prvi put i sam naslov knjige mi je onako malo zaintrigirao. Možda mi objasniš zašto se knjiga zove Hraniti ego ili porodicu? Znači, zašto se postavlja to pitanje uopšte? Hraniti ego ili porodicu? Vidi, naslov je mnogo dubok. Kore naslova je mnogo dublji nego što se ljudima čini. Ali ajmo ovako. Ne postoji čovjek na planeti koji se bavi prodajom, a da mu se ne dešava dugačak prodajni ciklus. Da ode na sastanak gde je na kraju shvatio da nije trebao da ide na sastanak. Gde mu se dešava, recimo, da uradi prezentaciju od $1,000,000 i na kraju posle prezentacije ga juri za odluku. Gde na kraju taj sagovornik ulazi u program zaštićenih svedoka, gde ne možeš da ga nađeš posle, gde se ne lja na telefon, gde potura sekretarica i tako dalje. Gde daš vrhunsku ponudu i onda na kraju shvatiš da je ponuda otišla kod konkurencije na 100, gde se tvoja ponuda vraća protiv tebe samog, jer te on ucenjuje sada konkurentskim ponudama, uslovima i cenama. Ili da ti iskoriste za informacije, a posao dobije konkurencija. Ako bi sve te simptome nabrojao, ovo su jako bolni simptomi, kompanije nemaju resurs da reše ovo. Odgovorno tvrdim za to. I ovo što sam nabrojao malo pre, to hrani ego. Jer ako ti se sastanak završi, čućemo se, javit ćemo se, razmislit ćemo, Bogdane, pošaljite nam ponudu. Ovo zvuči jako dobro. Ulazite u najuži krug u izbor za potencijalnog našeg dobavljača. To hrani ego, ali to ne hrani porodicu. David Sedin je nama često govorio, kaže, u profesionalnoj prodaji možeš birati dva puta. Da hraniš ego, jer ćeš čuti sve te divne stvari za srećne uši, a onda te srećne uši prenosiš na svog menadžera prodaje, a onda on direktoru prodaje, a on generalnom direktoru, onda direktor generalno ne može da kreira svoj gotovinski tok na osnovu hranjenja ega. Ili možeš hraniti porodicu,
tako što ćeš imati svoj sistem prodaje koji će ti pomoći da imaš mnogo više kontrole u razgovoru, ali ne možeš jedno i drugo. Izbor je na tebi. Problem je u tome dalje što pošto se Sandler bavi čistom naukom, znači Sandler je kompanija sa pedigreom koja se 50 godina bavi čistom naukom. Mi verujemo da je prodaja nije nikakva umetnost. To su gluposti i budalaštine gde su neki jeftini treneri to pojednostavili do tih mogućih granica. Zato je nastala Davidova čuvena knjiga You Can't Teach a Kid to Ride a Bike at a Seminar. Ja verujem da bez ikakve pretencioznosti svako ko se bavi prodajom koji stremi ka top karijeri treba da ima knjigu na svojoj polici. Dakle, u biti mi kao ljudska bića imamo jednu neviđenu psihološku potrebu za dopadanjem i pripadanjem. Na psihološkom nivou mi verujemo kad smo na sastanku sa svojim potencijalnim kupcem da ako mu se dopadnem i on me zavoli i budem fino poslušno dete ću biti nagrađen. Ali to nagrađeno zapravo znači hraniti svoj ego. Naš problem u prodaji je toliko dubok da ga uopšte nismo svesni. Tako da naslov knjige je nastao iz jednog velikog bola i patnje mnogih ljudi u prodaji koji su, ako ste iskreni prema sebi, koji gledate ovu emisiju ili slušate ovaj podcast, vidjet ćete da ste se mnogo puta odrekli ličnog dostojanstva kako bi napravili prodaju. I to ne mislim samo na vas, mislim i na mene, dok sam radio za Porsche i velike korporacije. Ako smo prema sebi iskreni, a to je da ako je meni mnogo više stalo da napravim posao nego njemu da kupi, ulazim u veliki problem. Dakle, Sandler je ljudima vratio dostojanstvo u prodaju. Kroz jedno divno pravilo koje ću podeliti sa vama, a to je nemoj davati ništa vredno ako se nisi osiguran napred da ćeš dobiti jednako vredno. Na osnovu ovog pravila trebamo da vodimo razgovore i da nam to bude platforma za neke buduće prodane razgovore. Eto, zato je naslov knjige taj. Baš onako sad ovo objašnjenje je prilično upečatljivo. Negde su u knjizi pominju kvalifikovani sastanci. Šta zapravo znači kvalifikovan sastanak i kako doći do kvalifikovanog sastanka? Verujem da postavljaš takvu vrstu pitanja. Ako sam išta video u korporativnoj Srbiji, ali stvarno Bog me blagoslovio i hvala mu zaista na tome da nemam poseban način života. I blagoslovio me Bog što mogu da putujem po čitavom svetu i radim trening u svim kompanijama. Video sam da su sve kompanije iste. Problemi su isti. Čovek je kao strukturalno biće isto. Problemi ljudi su isti. Dakle, verovatno jedan od kamen temelja nosača zašto prodajni sastanci, prodajni razgovori nisu uspešni, imaju debakl, jeste zato što ljudi ne znaju da kvalifikuju prodajni sastanak. Dakle, imamo poraznu statistiku koju smo radili u Srbiji, 75% prodajnih sastanaka je gubljenje vremena. Da znate koliko je tu utrošeno emocija, nadanja, očekivanja ljudi, njihovih bonusa, jer ljudi rade naporno za sebe. Ako me gledaju direktori kompanija, ljudi rade naporno za sebe, ne za vas. Ako im pomognete da rade naporno za sebe i da ostvaruju svoje lične planove u okviru kompanijskih planova, ljudi će vas obožavati. Ljude nije briga za vaše vizije i misije i to je velika istina. Što pre prihvatimo taj blagosloven, taj sa kompanijom ide na neviđen nivo, ali to je malo teško prihvatiti po mnogo razloga. Dakle, da bi igrao na olimpijskim igrama, da bi trčao na finale 100 metara, moraš se kvalifikuješ, moraš da ispuniš uslove. Mi smo učeni u životu da budemo birani. Jer do 5. godine života smo opstruirani od strane roditelja. I naučeni smo da mi budemo birani, a ne da biramo. Dakle, daću jedan primer. Kada radim telefonske razgovore, kada radim taj čuveni cold call, mi volimo da kažemo u Sandleru da to nije cold call, nego warm call, topli poziv. Ja često kažem ovo, Bogdane, dobar dan, prvi put vas zovem, malo sam oklevao to da uradim. Jedina svrha mog poziva je da mi pomognete da vidim da li ste kvalifikovani za ovo čime se moja firma bavi. Ti moraš da kažeš čime se bavite. Dakle, ja sam kreirao u sebi jedan mindset, jedno stanje uma da kažem ja biram tebe, Bogdane, jer ja moram da znam parametar na osnovu kojih si ti kvalifikovan
da dođeš na sastanak kod mene, da bi neko došao na sastanak kod mene ili ja otišao kod njega, mora da ispuni elemente kvalifikacije. Ne idem na sastanke koji nemaju elemente kvalifikacije. Dakle, ljudima je u Srbiji velika nepoznanica kako da kvalifikuju razgovor. Dao sam ti jedan primjer. Jer ako naučim ljude kako da kvalifikuju na dubljem psihološkom nivou, ljudi postaju sigurni u sebe, imaju sistem koji stoji iza njih, imaju način kako da imaju kontrolu u razgovoru i sutra, ako ide na sastanak neki koji je zakazao i ako se njegov šef prodaje, ja ću da ga pitam, Bogdane, danas imao 5 sastanaka. Ti kažeš da. Ja kažem, na osnovu kojih si kriterijama izabrao da ješ na taj sastanak? A ti kažeš, šefe, ja sam izabrao kriterij zato što taj čovjek ima pain. Na telefonu mi je rekao da ima pain. Ja kažem, Bogdane, na osnovu razgovora koji smo vodili vi na telefonu u proteklih 5 minuta, šta mislite da li na osnovu toga imamo elemente da se vidimo? Ako je pain dovoljno jak, ti ćeš reći, naravno, Dragane. Što kaže David Sandler, na sastanak moraš biti pozvan, ne da guraš. A mi smo ljudi učeni, to je deo manipulacije negativne, mi smo učeni da što više guramo, što više napadamo, da više kontrolišemo. Ljudi to ne vole. Da ću vam primjer, Bogdane, ako mi daš vremena. Svo vreme ovog sveta je naš. Moj klijent koji je vlasnik, on je vodi Nissanov prodajni centar u Subotici, Auto Marton. Oskar Marton, ja ga pozdravljam ovom prilikom. Dolazi kod mene u Presidents Club skoro 2 godine. Jako dobro naučio Sandler. I sada dolazim u bračni par i kažu mu ovo. Oskar, dobar dan, nas zanima novi Nissan Qashqai, ali samo da nije bele boje. To nas ne zanima uopšte. Oskar kaže ovo. Dobro je što ste mi rekli, imam jedan u salonu, vrhunska oprema, jako dobra cena, ali da vam to ne nudim, to vas ne zanima, je li tako? Čovjek je rekao, dobro, daj da vidim. I čovjek je kupio beli. Zašto pričam moje primjere? Zato što na psihološkom nivou moramo da naučimo kako mozak razmišlja. Na psihološkom nivou ljudi vole da imaju slobodu izbora, sigurnost, da nisu ugroženi. I da nas ne vide kao prijetnju. Kad su ljudi psihološki sigurni, što bi rekao David Sandler, čim uđeš na sastanak kod klijenta u kancelariju, prvo mu pokaži izlaz za evakuaciju. Jel tako? Šta prvo radimo kad uđemo u avion? Da, dobijemo instrukcije kako da se evakuišemo u slučaju nezgode. Ali šta mi radimo, Bogdane? Ništa. Mi zatvaramo ljude. Mi na telefonu kažemo prve tri rečenice koje su protiv nas i koje su protiv njega. Dakle, ja dao sam malo neke anegdota. Da, ne, ovo je sjajno. Ne, to apsolutno, sve ove anegdote su mi onako vrhunske, zato što to je zapravo nešto što mislim da će ovaj moj podcast izdvojiti iz... U stvari, generalno u Srbiji ih nema puno, da sam i počeo to da radim. Super, čestitam, bravo na tome. Tako da, posle, nakon ovog mog podcasta sam ja otkrio još par nekih, ali nigde nisam mogao da čujem ni da vidim, niti da pre toga. Logično ovo što pričam, je li ti smisleno? Znaš što je nama David govorio često? Never listen to your head. Always listen to your guts. Stomak je šesto čulo. Ja kažem studentima mojim, šta vam kaže stomak u razgovoru, to je istina. If you feel it, say it. Ako ti stomak kaže da taj preko puta teba nema interes da priča dalje s tobom, ali ti to neće reći, ili mama rekla do 5. godine života budi fin prema drugim ljudima, nema da ih povrediš. Kaži mu to. Gospodine Bogdan, imam osjećaj da ovo što pričamo vas nešto specijalno ne zanima. On će ti prvo reći, ne, Dragan, interesantno je. Nikada ne prihvate prvi odgovor pacijenta jer je uglavnom lažan, neiskren. A ti mu kaži dalje, hvala Bogdane na tome, ali ja i dalje osjećam isto u stomaku. Da. Treba hrabrosti za ovo. Ubedite me u to da vam stvarno znači ovo što pričam. Okej. Izvini. Jasno mi, ne, apsolutno, nema razloga da mi se izvinjaš, ovo je emisija koja je napravljena na taj način. Pomenuo si President's Club i zapravo ulazak u tvoj President's Club počinje sa lobotomijom. I onog trenutka kada si ti meni rekao kao imam ovdje neku lobotomiju, ja sam pogledao, mislim, prvo sam se zamislio u sebi i rekao šta je čovjek pričao, on nešto nije u redu s njim. I zatražio sam dodatno objašnjenje za tu lobotomiju i sad ću opet zatražiti zato što hoću da čuju i ljudi koji budu slušali ovo da mi objasniš šta je lobotomija po znacima navoda koju ti sprovodiš. Da.
Lobotomija je, bit ću vrlo, vrlo sveden tu, lobotomija je jedan hiruški zahvat, intervencija koja je vrlo radikalna i u principu se i ne radi više. Radi se, ali jako, jako retko, koja pomaže pacijentima koji imaju posebno stanje degenerativnog ponašanja da se ostrani čeoni režen, prednji deo mozga, kako bi se uticalo na promjenu njegovog ponašanja. Zbog čega smo mi nazvali sender lobotomija? Zato što prvo, sender je metodologija kao ni jedna druga u svetu. Iz razloga što će od vas tražiti jedno potpuno drugačiji način razmišljanja, što je uvod u drugačije mislene impulse koji kreiraju moje rečenice i reči koje izgovaram. Dakle, sve je povezano. Drugo, sve da nije za svakog iz razloga što će tražiti od vas verovatno da se prispitate sve što znate o prodaji do sada što ste učili. Dogovorili smo se da to nije samo prodaja, to je život. To je život. Vi pričate. Ljudi ne vole da budu gurani. Ljudi vole da shvate. Ljudi ne vole da im se neko prilazi. Ljudi vole da priđu. Ovo su antičke istine o ljudskom ponašanju. Ovo su antropološke istine. Dakle, ako si spreman da razgovaraš s ljudima na jednom jednakom nivou i da ih razumeš kao ljude, welcome to presence club, welcome to seminar. Ako želiš da guraš, da navaljuješ, da budeš kao i svaki drugi prodavac osiguranja, ovo nije za tebe. Ali zašto lobotomija? Zato što mi verujemo, ne znam, kamera ne može ovdje da uhvati, ali onaj ko je čitao knjigu, on zna da se u knjizi pominje mentalno smeće. Da. A i oni koji nisu pročitali, treba da pročitaju. Da. Dakle, lobotomija je vezana primarno za mentalno smeće ili za head trash. Šta je mentalno smeće? Mentalno smeće je skup roditeljskih poruka do pete godine života koje utiču neznačajno, nego apsolutno 100% na dalji moj obrazac ponašanja kada porastem. Daću primjer. Kada smo bili mali, prve lekcije koje smo dobili od roditelja kad idemo napolje jeste nemoj da sam te videla da sa nekim nepoznatim šta? Razgovaraš. Tako je. Kasnije kada porastem, moj posao se svodi upravo na šta? Na razgovor. Sa nepoznatim. I to su jaki obrasci ponašanja koji nas kontrolišu u toku razgovora, odnosno u toku dana. Mislim, inicirao si me da pričam, ali pokušat ću da budem onako vrlo... Ne. Znači, apsolutno... Pa pogledaj, Bogdane, kompanije koje imaju problem sa naplatom potraživanja. Dobro. Problem sa naplatom. Ja sam to pričao pre 2 ili 3 godine u Crown Plaza na FMCG Summitu. Bilo je 500 korporativnih direktora. Pričao sam, jel imate problem sa naplatom potraživanja? Oni su rekli, čutali su. Ja sam bio na sceni. Ja sam rekao, ljudi, ajmo, ovo je Srbija. Nah. I onda su polako počeli dižu svi ruki. Ja sam ih pitao ovo. Da li imate problem sa naplatom potraživanja, vaši zidovi, vaši računari, logo firme ili vaši ljudi u prodaji? Ne može imati firma problem sa naplatom potraživanja, može imati pojedinac problem sa naplatom potraživanja. A problem sa naplatom potraživanja dolazi od problema konflikta o novcu, koji dolazi od roditelja. Peri ruke posle novca jer je novac. Nemoj ruke usta posle novca jer je prljav. Nisam ja Rockefeller, jel tako? Čuvaj zlato novac, teško se. Nije novac izvor sve sreće, novac kvari. To su jake poruke. Dakle, zašto mentalno smeće? Zato što... Izvini, ja moram da te prekinem ovdje sad. Ja sam stava da novac nije sreća. Ali to nije upitno uopšte. Dobro, nego samo si ovdje pomenuo i samo hoću da napravim paralelu da stvarno novac nije sreća. Naravno. Kada nemaš novac možeš da te učini nesrećnim, ali kad dođeš do malo novca shvatiš da to nije sreća. Pitaćeš me kasnije o logoterapiji pa ću to povezati sve te stvari. Da, pitaću ti, to je sljedeće pitanje, ali okay. Izvini što sam te prekinuo, molim te, znači, ali mora sam okay. Samo to da kažem. Sve, prosto i dobro da... što si uradio. Dakle, šta je mentalno smeće definicije? To je skup mojih uverenja kroz kojih posmatram svet koje su najčešće loša, neistinita, iskvarena i rade protiv mene. Ako ponovo citiram Aristotela, ljudi ne mogu da nauče dok ne shvate. Ako uzmem zen priču, evo, pita učenik učitelja, kaže učitelju šta je to mudrost? A onda učitelj uzme ovako šolju, uzme čajnik, priča sa učenikom i sipa čaj i polako preliva se čaj iz šolje. I kaže učenik, učitelju, prelio si šolju čajem. On kaže, viš, to je glup čovjek. To je glup čovjek. To je mentalno smeće. Dakle, a onda pita učenik, pa kaže učitelju, a ko je onda mudar? Onda je učitelj uzeo i prosuo šolju iz čaja. Rekao, ovo je mudar čovjek.
empty cup, prazna šolja. Dakle, mentalno smeće je skup mojih uverenja koji rade protiv mene, a ne za mene. Dakle, duboko verujem da je uzrok svakog zla u korporaciji loša uverenja, loša razmišljanja. Gde nastaje problem? Vrlo kratko. Loša uverenja kreiraju loše ponašanje. Loše ponašanje kreira loš rečnik. Loš rečnik kreira loše rezultate. Loši rezultati ponovo ojačavaju loša uverenja. I to je treći Newton zakon, zakon akcije i reakcije. Da, to je zapravo i ono, mi ne možemo da utičemo na emocije, a znamo zapravo sve emocije... Možemo 100%. Ne, teo sam samo da kažem, mi možemo da utičemo na emocije tako što menjamo naše razmišljanje, zato što su emocije direktan produkt razmišljanja. Emocije i razmišljanje se menja jedinim poznatim načinom ljudskoj vrsti. Od Aristotela, Platona, od Sun Cua, Lao Cea, starih Maja, kretanjem i ponašanjem. Objasnio si šta je to lobotomija, tako da nije taj hiruški zahvat, nego zapravo izbacivanje tog mentalnog smeća koje mi imamo i to je ono što traje koliko, 2-3 dana. To traje 3 dana. Već kad sam pitao lobotomiju, dozvoli mi samo misao da završim. Znači, lobotomija, tu su jako male grupe do petoro ljudi. I lobotomija je preduslov za President's Club. Znači, onaj ko hoće da uđe u President's Club, on je zapravo mora da prođe kroz lobotomiju, da bi prošao kroz čišćenje i da bi shvatio neke stvari kako funkcioniše Senner i metodologija i President's Club. President's Club ime je zato što predsjednik razgovara isključivo sa predsjednikom. Da. Zato je President's Club. Nastoje pre 50 godina. Zato što nas niko u životu nikad niko nije učio da jaki poštuju jaki. I zato što kad te neko pita Dragane, koja je cena vašeg programa? To sam se ja pitao prvi put. Da. I ako mu ti kažeš verovatno mnogo veće nego što očekuješ. Sad demonstriram neke stvari koje su iz President's Kluba. Dakle, jaki poštuju jake, predsjednik razgovara sa predsjednikom i u President's Klubu učimo kako da nas ljudi poštuju u životu. Nikome u životu nikad Bogdan nije učio kako da me ljudi poštuju. Jer mi verujemo u Senneru da novac nikad nije problem. Problem je u tome što mi verujemo da je novac problem. Cena nikad nije problem. Mi verujemo da je cena problem zato što kupci veruju da je cena problem. To znači da ja verujem ono u šta kupac veruje, a to je deo mentalnog smeća. To je mentalno smeće. Moram te naučiti kako da razmišljaš drugačije. Ako ti klikne, welcome to President's Club. Da. Ljudima često kažem, ako imaš pare za bacanje i ako razmišljaš o MBA programu, pre nego što odeš na MBA program, dođi kod mene da pričamo o President's Clubu. Ok. Da, dobro, super. Pomenuo si negde ranije u intervju, to jest u ovom razgovoru, tačka pucanja, ono, break point i tako dalje. Šta je bilo u tvom slučaju tačka pucanja? Gde si ti napravio taj break point? Šta je tebe to slomilo? Šta je tebe navelo da to sve ide ovim tokom kojim ide danas? Jedan me je Jevrej u Njujorku pitao čime se bavim i šta radim i kad je video knjigu da sam napisao Feeding Your Ego or Feeding Your Family, Hard Choice, isn't it? On je rekao, dođi u New York, izdaj knjigu, bit ćeš milioner. Ali ja volim Srbiju i volim da živim ovde. I ovde živim jako dobro i mislim da treba ljudima pomoći u Srbiji, jer mislim da su ljudi u mentalnom smeću zaglavljeni. I hvala. To je naš neviđen problem. Da, hvala ti puno, zato što ja sam namerno napravio ovaj podcast na srpskom. Da. I recimo ja znam da bi mnogo bolje prošlo kad bi ovo pričao na engleskom i imam kontakte gde bi mogu da dovedem sjajne goste s kojima bi pričao na engleskom, što ću možda i uraditi, ali ću svakako napraviti neki over, voice over na srpskom. Okay. Ali meni, ja volim da čujem kako su ljudi uspjeli u Srbiji i kako ljudi dobro žive u Srbiji. I hvala ti na tome što stoji. A vidi, ako mogu ja, možeš ti, može bilo ko. Pitanje samo da li hoćemo. Dakle, prva tačka pucanja je bila kada sam studirao, diplomirao sam na privatnom fakultetu sa 9-18, bio sam đak generacije, čerka mi se rodila, da li će preživjeti, da li će ostati slepa, nisam znao. Supruga bila manje više bez posla. Dakle, morao sam da prihvatim odgovornost za sopstveni život.
Zašto? Ljudi u Srbiji ne uspevaju. Zato što nemaju snage da prihvate odgovornost za sopstveni život. Odgovornost je sposobnost davanja odgovora na zadatke koje postavlja život. Kad život postavi zadatak, to je to. Život ne postavlja zadatak ako ne očekuje od tebe odgovor. Znači, život od tebe očekuje odgovor zato što veruje u tebe da može daš odgovor. Ako uzmem Dostojevskog velikog koji kaže i Bože udostoji me samo jedne stvari. Kad dođu teški trenuci i patnja, udostoji me da budem dostojan patnje. Dakle, kada sam na fakultetu privatnom manje više trebao da budem izbačen, nisam plaćao školarinu jer nisam imao pare, sam bio dobio otkaz u kompaniji. Bilo je ostati ili ići dalje. I kada sam vlasnika fakulteta bukvalno prestreo na ulici pored njegovih 5 Mercedesa, 3 Range Rovera i tako dalje, sa svitom 20 ljudi, i kad sam mu prišao i rekao sam, molim vas gospodine predsjedniče, dozvolite mi da završim fakultet kako bih mogao da izdržavam porodicu i čim završim fakultet vratit ću vam stipendiju. Čovjek je stavio ruke u oba džepa, izvukao postavu i rekao, ja da imam, ja bi ti dao. Znači, ponovit ću još jedan put. Ja da imam, ja bih ti dao. Kad te pukne patnja u životu, patnja prvo redefiniše naše sisteme vrednosti. A onda, pošto je čovjek biće kompenzacija, on kompenzuje nemoć i prvo gleda gore u neba, to je Bog. I prvo se pita zašto meni? Čime sam zaslužio? Kada te pukne patnja, automatski kreće onaj primitivni mozak da veruje u odsustvo dobra u odnosu na zlo. Ali to je trenutak gdje ti život postavi pitanje. Ja sam ipak diplomirao sa 9.18. Bio sam đak generacije. To je bila prva tačka pucanja moja. I tad sam znao da ću u životu biti ovo što jesam. I ti trenuci patnje koje sam prošao mi apsolutno daju pravo da pričam sa ljudima. Kao što je moj prvi psihoterapeut, kome sam mnogo zahvalan, neuropsihijatar, jedan vrstan poznavalac ljudske duše, doktor Vukadin Cvetanović, koji mi je rekao rečenicu kad sam išao na psihoterapiju, kad sam bio jako teškim trenucima života, kad sam bio pred jednim vrlo depresivnim momentima života, kad sam došao pred njega i kad mi je rekao, šta te boli? Ja sam ćutao. A on mi je rekao ovo, kada boli koleno, meni je lako da gledam gde. A kad boli ljudska duša, moraš da mi pomogneš. To su prve lekcije koje sam naučio ljudima. Isto to učim danas da razgovaramo sa klijentima, sa kupcima. Isti je model. I rekao mi je, sve što mi budeš rekao na razgovoru, neće me boriti sa stolice. Sve sam čuo mnogo puta. Dakle, tad sam postao trener. Toga nisam bio ni svestan. To je negde uvod u tu neku logoterapiju. Ti si zapravo trener, to jest sad logoterapeut, ako ne znam kako to da definišem, pošto iskreno nisam puno, nemam puno saznanja o tome, ali bih volio da mi ti kažeš nešto više o logoterapiji, šta je to, kako to funkcioniše i zbog čega je to tako. Ja nemam ovde slike da ti pokažem. Ja sam bio gost kod Nika Vujičića. Možeš da mi pošalješ slike na mail i please. Mogu ja to da stavim u video. Jako bih volio zbog mojih gledalaca. Naravno. Znači, veruj mi, samo zbog njih. Može. Učinit ćeš uslugu prvo njima, a onda i meni. Može. Ok, hvala ti puno. Nema na čemu. Dakle, dve stvari su me u životu odlomile. Prva je bila kada sam upoznao Sandler i kad sam shvatio da u vremenu kada laž postaje apsolutni način govorenja istine, i kada pričati istinu predstavlja ultimativni čin hrabrosti, jedinstvene autentičnosti, shvatio sam kako sam đubre učio i mentalno smeće i sve ono što su mi učili da jeftino prodajem šta god to bilo. I kada sam počeo da učim u Sandleru da je jedini u ovom trenutku, civilizacijskom trenutku, način biti autentično drugačiji od konkurencije jeste pokazati svoju ličnu ranjivost. I kad sam to shvatio,
ja sam shvatio da sam, da sam blagosloven što imam to znanje što mogu da učim svoje klijente. Zato sam rekao znanje, ovo što uradim nije za svakog. Zato što autentična ranjivost traži hrabrost. Ako pogledamo ranjivost na latinskom, pošto se dosta bavim etimologijom značenja reči, jer verujem da etimologija, odnosno uzročno značenje pravih pojma utiče na kreiranje mog ponašanja i mog rečnika. Dakle, ranjivost potiče od latinske reči vulneribiles, što znači skinuti oklop rimskog vojnika sa sebe i pokazati svoju ljudsku stranu. Ja često kažem Bogdan ljudima na prvom sastanku prodaje, kad pričamo o treningu, ja kažem, hvala vam puno što ste me pozvali u goste. Dakle, i pored toga što je Sennheiser zaista jedna velika respektabilna kompanija sa pedigreom, ja u ovom trenutku ne znam da li mogu da vam pomognem bilo što u prodaji. I ovo je ljudski. I ljudi vole da čuju ovo. Zaista ne znam. Potpuno ne znam. Drugačije od svega ostalog što čuju od drugih nekih ne prodavaca. Znam. Da. Ne znam. Dakle, a druga stvar je logoterapija. Da, to sam teo da se vratimo na logoterapiju. Logoterapija. Nisam Freudovac, iako sam pristalica njegovih determinizama. Freud je i dalje u pravu, uvijek će biti u pravu dokle god ljudska vrsta, barem u ovom civilizacijskom trenutku kako poznajemo ljudski mozak. Freud je rekao da je čovjek određeno biće. Određeno je pre svega uslovima u kojima je odrastao, vaspitanjem roditelja, odnosno genetskim nasljeđem. I tu je apsolutno Freud u pravu. Ali u jednom trenutku života, kada polako razvijamo svest i samosvest, mi shvatamo da ne možemo da biramo roditelje, niti da biramo jezik koji ćemo progovoriti, ali mogu da biram svoj stav prema tim stvarima iz prošlosti. I to je logoterapeutski pristup. Dakle, pretpostavimo da je neko htio da uradi samoubistvo i da leži kod Freuda na krevetu, na kauču. Freud bi ga pitao, zbog čega ste hteli da se ubijete? I onda bi ga Freud vraćao u regresiju, vraćao bi ga u detinjstvo, u odnos oca majke, da li je mrzeo oca, da li je voleo majku, neke druge nagone. Išao bi u prošlost, u regresiju. Da ležimo kod Frankla, Viktora Frankla, koji je tvorac logoterapije, on bi te pitao, a zbog čega se nisi ubio? Imate dve potpuno različite filozofije razmišljanja. Da. Ovdje te vraćam u regresiju, u prošlost, ovdje te vodim u nadu i u budućnost. Zbog čega se nisi ubio, taj tračak nečeg ti ostavlja ti tračak smisla i nade. Nada je posljednja. Dokle god dišem, ja se nadam. I čovjek je biće nade. Nadu mi ne možeš uzeti. Dakle, Frankl je tvorac logoterapije. Logos na starogrčkom znači reč, smisao i stanje uma, um i njegove funkcije. Dakle, logoterapija se bavi prihvatanjem realnosti oko sebe kakva jeste, ali davanjem odgovora na tu realnost. I mnogo je inkorporirano u Sandler. Ako bih ušao u bit Sandlera i ušao u logoterapiju, shvatio bi da su negde u biti povezani. Dakle, u biti logoterapije jeste, nije toliko važno šta mi se dešava oko mene koliko moj stav prema tim stvarima. Dakle, ti ja ćemo vidjeti ovaj zid, vidjet ćemo ga kao fizičku pojavu, ali moj stav prema tom zidu je apsolutno moj, a ne mora biti tvoj. I zato kažemo da ne postoji realnost, postoji samo subjektivni osjećaj koji kreira našu realnost. I zato je važno da znamo da svijet u kome živimo nije objektivan. Uvijek je subjektivno objektivan. I ako pogledamo psihologiju kao nauku ili logoterapiju, ona se bavi subjektivnim stanjem duše, nikad nije objektivna. Mi logoterapija pomogla u životu da pređem najgore moguće trenutke koje sam prošao kao čovjek, suprug i otac. Ne bih te u nikom poželeo. Ali jedino u patnji možemo sagledati svoj karakter. Patnja je ta koja oblikuje moj karakter i patnja je ta koja zapravo iznedruje moj karakter. Znate ono kako slušate, ne znam, ljude oko sebe, pa kaže recimo neko, ja, ovaj moj je dobar, ali kad se razboli, jao što je nesnosan, jao ko malo je dete, znači ne mogu da ga gledam kad je bolestan. Jer bolest odslikava moje stanje, moje pravo stanje karaktera. Dakle, u biti logoterapije jeste prihvatanje odgovornosti za sopstveni život. Onog trenutka da shvatiš ja, ti, gledaoci, bilo ko, da mi u životu niko ništa ne duguje. Ni roditelj, ni država, niko.
da mi niko ništa ne duguje. Da ono tu nekada shvatim da to što mi je deda bio alkoholičar pa sam ja alkoholičar, jer su takvi geni, ako mi je roditelj bio tako pa me vaspitao, ili sam odrastao u zemlji Srbiji, znaš da je sve kriminal i tako, kad onog trenutka shvatiš da ne postoje loši kupci, samo loši ljudi u prodaji, postoješ oslobođen i slobođen. I to je deo lobotomije. Da, da. Potpuno onako malo drugačiji pristup svemu tome, ali svakako ima smisla. Ja bih sad ispričali smo dosta nekih stvari. Ima tu još mnogo stvari o kojima bih mogli da pričamo, ali s obzirom da moramo da napravimo negde neku granicu i da završimo ovu emisiju. Hteo bih da ukratko sad privedemo kraju sve ovo. Hteo bih prvo još jednom da ti se zahvalim na razgovoru sada ovom. Na početku sam se zahvalio što si pristao da budeš moj gost. Hteo bih da se zahvalim na ovom razgovoru i na svim ovim mudrostima koji si podelio sa mnom, pre svega, a ujedno i sa svim ljudima koji će ovo pogledati. Bitno je da živimo mudrosti, ne da ih pričamo. Da budemo proizvod proizvoda. Sve se slažem, ali prosto za tako neke stvari treba vreme. Znači, meni dosta ljudi, ja stvarno, ovo je tek u početku i dosta dobijem pozitivnih komentara za ovo za šta radim. I ima tu nekih stvari kojih sam i sam svestan, a ljudi mi opet ukažu na to i hvala im na tome pre svega. Ali neke stvari ne mogu preko noći da se dese. Ne mogu ja da promenim način na koji pričam i način na koji razgovaram preko noći. Znači, za to treba vreme. I ovo mi dosta pomaže što ja sam sebe slušam, pa onda vidim gde grešim tako da mi mogu da popravim to što radim. Tako da, to je ono, upravo to što si ti rekao, moramo da živimo mudrost, ali prvo moramo da, za to sve treba vreme, ne može preko noći. I ništa na ovom svetu ne ide preko noći i treba biti samo strpljiv i raditi na sebi. Mene su učili da može. Pa dobro, sve preko noći. Dobro, i znaš sindrom bambusa, kako bambus raste? Ne. Seme bambusa se stavi u zemlju ili padne i nekoliko godina ne postoji ništa, ništa se ne dešava i preko noći bambus izraste 30 metara. Dakle, takav je život naš. Mi mislimo da se ne dešava ništa. Sve se dešava. Mi se non stop krećemo i mi non stop radimo. Da, ali taj bambus sedi koliko, 2-3 godine i skuplja tu energiju da možda izraste 30 metara. Tako da svakako nije izrastao preko noći, nego preko 2-3 godine, što bi, ako mogu tako da sažmem. Ja ću dole u opisu ovog videa da stavim tvoj website i ako su ljudi zainteresovani, ako im je zanimljivo sve ovo, mogu da poruče knjigu, što ja iskreno preporučujem. I mogu da te kontaktiraju ako hoće dalje da se upute u sve ono što ti radiš. Tako da, još jednom hvala ti puno na ovom razgovoru. Da, Bogdane, izvini, vidi, ja namjerno kad sam pisao knjigu, nisam, ko god je čitao moju knjigu, nema ni website, nema ni telefon, nema ništa komercijalno. Znači, knjigu sam napisao iz dubine moje patnje i moje duše. Ko hoće da me nađe, taj će me naći. Da, ja imam neku filozofiju da znanje dolazi onda kada si spreman da ga prihvatiš. Da, to je nešto što ja duboko verujem u to. Jer nekako ti se sva vrata ti se otvaraju onog trenutka kada si ti zapravo spreman da to prihvatiš i da to shvatiš. Iako si pre toga možda čuo sve to isto, ali prosto tvoje stanje u tom trenutku nije bilo na tom nivou i onda si to samo prošlo pored tebe, kako god. Eto, to je bilo to za ovaj razgovor. Hvala još jednom i ja se nadam da ćemo napraviti još koju emisiju sa nekim drugim temama i jer imaš to šta tu da se kaže. Evo, ja završim emisiju samo sa dva moja omiljena motova. Može. Mogu. Hvala. Just do it i keep walking. Johnny Walker. Okay. Hvala puno još jednom.